Sinoć se u Eliti održala još jedna emisija gledanja snimaka, gde su učesnicima prikazani najzanimljiviji klipovi iz prethodnog perioda. A posebnu pažnju privukao je razgovor Nenada Aleksića i Marka Đedovića, u kom reper priznaje da je imao odnose sa Mijonom Jovanović, iako sada oboje tvrde drugačije. Voditeljka im je jasno stavila do znanja da postoji snimak, koji dokazuje da su bili intimni, ali je Miona nastavila da tvrdi da seksa bilo nije, dok je reper objašnjavao zašto to može tako izgledati. Rekao sam bilo je sve osim seksa, rekao je Ša. Čulo se da si rekao bilo je svega, jedino ako te nije učila rvanju, rekla je voditeljka. Ja se ne sjećam šta je meni Ša ovdje rekao iskreno. Da je rekao da je imao seksa Mijonom, ja bih to znao, rekao je Đedović. Meni su mnogi učesnici pričali da su vidjeli odnose Mijone i Ša. Munja mi je prvi to rekao, rekao je Terza. Ne, ja nisam rekao da ste imali odnos, nego da se pokrivač pomerao, rekao je Munja. Mislim da je Mijoni sada lakše. Ja verujem da oni nisu imali odnose. Oni sada skidaju teret sa ovoga, tvrde da nisu imali ništa i čute, rekao je Ivan. Što se sad crveniš, pitala je voditeljka. Ivana, znaš, ja nismo imali ništa. Da smo imali nešto, to bi se videlo, rekao je Ša kroz osmeh. Evo ja više ništa neću da kažem i neću da se branim. Bila je kivna Mijona. Mijon, sada možemo pustiti snimak odmah, ako želite dokaz. U zavisnosti od vaših odgovora zavisi, upozorila ih je voditeljka.